Da čujemo vaše prve utiske i vaše očekivanja. Kako ste se uklopili? Ovde sam već 5 dana, za sad je sve okej. Dobro treniramo. Mislim da svi imamo velike ambicije, iako smo sad ušli u odnosno ako je tek sad klub ušao u prvu ligu i dalje hoćemo da ostvarimo visoke, velike rezultate i pripreme su odlične, golmani, konkurencija je dobra i nadamo se što boljim rezultatima. Kakvi su vaši prvi utisci u našem gradu i uopšte o sportskoj infrastrukturi, s obzirom da imate bogato iskustvo fudbalsko? Mislim da je sve na mestu, što bi se reklo. Što se tiče grada, malo mesto, ljudi su prijatni, veoma sam prijatno iznenađen. Juče sam bio do Stare planine i Zavojskog jezera, stvarno za uživanje, što se kaže.